bolje, ja sam Vuk, danas ćemo igrati Special Forces Group 2. I, kao što vidite, ja sam malo već započeo, ali ne brinite nas već. Ništa nisam propustio jer sam poginuo jednom. Srećno. Pošto mi je malo slabi internet, igraću na botove. Ko je bre? Idemo dalje. Dobro. I on će doći odavde. Ha. Hedera bez nišana. Super. Uvijek me ubio sveđa. Odlično. Pa ja se neću biti. Ja igram na hard botove. Samo da znate. Gdje je taj jedan sada ga... Ne, baš mi briga. Ovo je najbolja pozicija. Gospode. Padne jedan. Najbolji Vuk bre. Tako je. I tamo roka na nekog. Znači da je neko tamo. Znao sam. Imali ćemo 20 kila, pa ćemo da prekinemo. Ipak ovo je moj prvi video, tako da vam da ću pokušam. Let's go. To je tako je to kad imate brze reflekse. Neko je tamo.
Uj, neku jarču pušku, osim tih bednih mitraljeza. Istina je da sam malo neprecizna i brzo pucam. Gde je sad majke? Barakuda! Preživali smo. U ovoj igri ne može da ugineš i da se povrediš ako padneš. Ajde sad da ih pobedimo i dosta je. To je bilo to za danas. Ako vam se video dopao, lajkujte i subscribe. U sljedećem videu ćemo igrati Clash Royale i pokazat ću vam moj smisao.